kipar. Ma renta karpa, ja. Da li ona bezbednom tu, da ti ga ne polupa neko dok ti nas... Neće niko, neće niko. Jesi nisi ni zamerila nekom, umeđu vremena? Nisam, dobra sam devojčica. Jesi našla novog dečka? Nisam, neće me ljudi, što bi rekao. Neće me niko. Pa jel ga tražiš? Ne tražim, ja čekam da on traži mene. Da tebe nađe. Pa ja sam dama. Ma, vidim, ja čekam, pa kako bude, ali čekamo tu novu godinu, ja verujem da će ona puno lepih stvari da mi donese. Pa dobro, jesi ti prebolela staro ljubav, pa već možeš da razmišljaš o novoj? Pa reći ću da jesam. Jel da? Reći ću da jesam, šta god to znači. Ali reći ću, samo ćeš reći. A jesi javlja, Ljubka, jesi javlja? Pa čuli smo se, da, čuli smo se. Upa, to je novo. Pogotovo oko razmene tih automobila, jedino, to nam je konekcija. To nam je konekcija. Ste pričali o vašem odnosu, o svemu što je bilo? Naravno da ne. Naravno da ne. Molim možda da se pomirite, ali to nema možda. Ne. A kad ste se čuli? Pa ja mislim da je to juče bilo, da sam juče u stvari misliš trebala... Misliš da je juče bilo? Kao da je bilo 7 dana pa ne možeš da se setiš. Pa ne mogu, s obzirom koliko poziva ima. Mislim da sam juče trebala da vratim ovo vozilo, da uzem navodno drugo, ali se nije gospodin posle javio, tako da je još uvek ovo kod mene. I nećemo ga ni vratiti. Pa hoću, čim me zovu iz renta kara, naravno, zamenit ćemo vozilo. Bar sam eto sa te strane, okej. Jesu njegovi razumili popravljeni? Pa ne znam, pa ne znam, ne znam. Ne, ali videla sam na paparaco lovu da voza, boga mi, sada mu je džip odličan. Pa ne, nemam nameru da izbacujem takve pesme. Pošto su sve moje pesme postale autobiografske, ja ću sebi u narednoj pesmi predvideti onako lepu budućnost pa da se to ostvari. Neku lepu ljubav. Da, jer do sada je sve bilo katastrofa. I delo, priznala bi delo, i nemoj to da radiš, nemoj nikada mi nešto braniš. I sreća nisam s njim, decu rodila, da se sutra kaže. Katastrofa, pa srećno ti s njom, ništa mi tvoje ne treba. Strašne pesme. Užas. Posle ove godine, pa da... Pa da će Bog. Nešto tako, da, da predvidim nešto. Hvala možda Ljubka Nikolić, da malo komentarišete, pošto imate te slične ovako nagone o uništavanju vozila. Jeste se čuli možda da ti da neki savjet ili tako nešto? Pa dobro, Ana Nikolić je možda jedina gde je to onako javno pričala. Ja verujem da ima puno javnih ličnosti koji su svašta nešto radile, da to nije isplivalo u javnost. Pa da, da. Ona te nekako baš i podržala kad je bila čitava trka i... Pa jeste, da, da. Rekle da su muškarci pip. To mi je napisala. A čekaj, reci mi, kako komentarišeš Đanija i njegovu suprugu koji su izjavili da im je potrebno 10.000 eura za mesec dana pristojnog života u Srbiji, a evo ti voziš rentakar i to sve. Koliko je tebi potrebno? Kako ti to komentarišeš? Joj, malo više. Pa ja mogu i sa 20.000 dinara da živim normalno, da mi protekne mesec, a mogu i sa 20.000. Dakle, umem da raspolažem novcem na pravi način i nisam neko ko, pogotovo ne u današnje vreme, da se ja nešto bahat. Da li mi je stvarno... Pa otkud mi znamo? Možda oni imaju neke kredite koje moraju da isplaćuju na mesečnom nivou. Otkud mi znamo kako ko živi? Tako da ne treba sada drvlje i kamenje po ljudima. Možda oni stvarno otplaćuju nešto, otkud znam. Ne bih nikada zalazila u tuđe živote i koliko je kome da potrebno da pregura mesec dana. A ti si uspela i sa 20.000 dinara. Ja kažem umem. Umeš, znači umem da si... Umem i sa 3.000 dinara. Ali Ljubka, ti sada postiš...